Oprani paradajz iseći ću na kriške. Očistit ću prvo središnji deo i iseći ga evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. I isečeni paradajz prebacujem u činiju. Nakon paradajza iseckaću 2 sveže paprike. Iseckaću sitno 1 manju vezu sveže mirođije. Iseckaću 1 vezu svežeg peršuna. U čiste i oprane tegle dodajem po par zrna bibera. U svaku teglu dodajem po 2 čena belog luka, zatim po 1 lovorov list. U teglu dodajem i peršun. Dodajem i mirođiju. Zatim svežu papriku. I napunit ću tegle sa paradajzom. I tako ćemo odraditi i drugu teglu. U svaku teglu dodajem pola kašičice soli, pola kašičice šećera, dodajem po kašičicu 9% sirćeta, zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. I sipam hladnu vodu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizujte 35 minuta. I nakon 35 minuta pasterizacije poklopit ću šerpu, skloniti sa šporeta i ostaviti da se tegle postepeno ohlade u ovoj vodi. Nakon toga nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!